Ministar zdravlja Zlatibor Lončar rekao je da Srbija prvi put jedina u regionu ima sve količine vakcine protiv gripa u predviđeno vreme, navodeći da je procenat vakcinacije veći nego ranije. Srbija je odradila kampanju i objasnila ljudima šta znači vakcina. Imali smo 300.000 vakcina, ostali smo na 9.000. U narednih nedelju dana ili dve nedelje stižu nove, dodatne količine i bit će ih u svim domovima zdravlja, rekao je Lončar. On je rekao i da je upotreba antibiotika od 2015. godine do danas smanjena za 37,6%, ukazujući da je bila nasleđena situacija da se deci propisivalo 3 do 5 puta više antibiotika nego u centralnoj i severnoj Evropi.